ajmo da budemo dobri, raspoložni, veseli, ajmo da budemo ljudi, ajmo da učimo i da budemo bolji i da od tog jednog našeg druženja iz sabora poćemo kući kao jedno seme dobrote i da stvaramo novu civilizaciju. Znači, okupljamo se 29. oktobra na Ušću u Parku prijateljstva kod spomenika Večna vatra. Tu postoji jedno uzvišenje, jedan amfiteatar gde možemo da se smestimo, sednemo, gde će predavači da vide publiku i da razgovaramo. Pošto ovo treba da bude ne samo priča, ovo treba da bude i ljubav, i razmena, i potvrda te ljubavi i dobrih dela. Kako radili, tako nam i Bog pomogao, svako vam dobro i svi dobri ljudi su dobrodošli. Dobar dan, dragi prijatelji, dragi narode. Pitaću vas nešto odmah na početku. Da li vam je neko u poslednje vreme rekao da ste vredni, bitni, da zaslužujete dobro, da zaslužujete poštovanje, da zaslužujete jedan zdrav, ispravan život? E pa, razmišljajte o tome, da li možemo da stvorimo takvu kulturu, takvu civilizaciju? Ja sam Ivan Jušković, zvani Hrast. Mnogi me znaju po toj inicijativi Družine Hrasta, koji ima jedan običan slogan. Šta je ja kao pojedinac mogu da uradim na dobrobit sebe i svog okruženja? Družina Hrasta okuplja čuvare prirode, umetnike života i duhovne tragaoce na očuvanju izvorne prirode i stvaranju jedne kulture dobra. Evo napokon u Beogradu da se nekako spoje neke linije vremena i prostora i mogućnosti, pa da organizujemo jedno druženje, jedan narodni, ekološki, duhovni, kulturni, kakav god želite, sabor. Nazvali smo ga Sabor svetla na Ušću. Na Ušću Save u Dunav. Na jednom mestu veličanstvenog energetskog centra koji je, po čemu je možda i ovaj Beograd tako nekako prepoznatljiv. Evo, odlučili smo da napravimo jedan sabor, jedno druženje, jedno okupljanje, jedno narodno veselje, jednu mogućnost da se upoznamo, sarađujemo, razmenjujemo iskustva, dopunjujemo nas, da obogaćujemo u stvari nas, da stvaramo društvo raspoloženih, veselih, nasmejanih, oni koji stvaraju priliku jedni drugima u uličnom ispoljavanju. Znači, prilika je 29. oktobra u nedelju od 11 časova kreće okupljanje. Od 12 časova krenut ćemo sa javnim nastupima, odnosno bit će obrađene brojne teme. Moći ćete da vidite mnoge ljude. Ja ću sad da navedem neke. Jedna od njih je Slavica Ranđelović, koja se bavi tim celovitim prirodnim poljima zdravlja. Znači, da shvatimo kako možemo zdravo da živimo. Tu je Slađana Jušković, koja se bavi prirodnim porođajem, da napokon shvatimo da je zdravlje, da se zdravlje čuva od trenutka začeća, pa onda tokom čitavog perioda razvoja ploda. S nama je i Snežana Terzić, koja će da kaže gde god da ste, možete da imate svoj smisao i svrhu. Da li da nabrajam sve ostale ljude, ma nabrajaću. S nama je Milan Nikolić iz ANO, koji se bavi ličnim duhovnim razvojem. Ovde je Branislav Pajić, koji takođe priča koliko je bitna duhovnost, ali i priroda za lični i društveni razvoj. Op, izvinite, nemoj da mi zamerite, morat ću da pogledam koga sam propustio, ali ima, tu su brojni ljudi. Evo Branislav Micić sa temom muzikoterapija. Vojislav Paunić sa temom naša drevna vera. Znajte da mi mora da shvatimo šta je prav, a šta je kriv. Šta je jav, a šta je nav. Moramo da shvatimo tu kulturu, zato i stižu takvi ljudi koji iznose takve teme.
Posetite prodavnicu TV Svetla na sajtu www.pokretisvetlo.com. Onda Jasna Milinković sa temom Živa veza sa precima iz Lepenskog Vira. Znači da čujete kakvo je bogatstvo i kako mogu veoma lako da se probude drevni geni naših predaka samo kroz jednu pesmu ili kroz par njih. Imaćemo gosta Dragomira Draška Bokana sa temom Lepote reke Une kroz knjigu Kapi moga Unalenda. Eto, stižu nam gosti iz Bosne, Hrvatske i tako dalje. Evo, nešto što je takođe jako bitno i što se vidi kao problem svakoga dana. Porodice se u ogromnom opterećenju. Deca su u nekom čudnom virtuelnom modu života i rada. Znači, s nama tu biće Dragan Novković, sin čuvene Milice Novković, da pričamo o izvornom vaspitanju, o raznim prirodnim modelima vaspitanja s kojima se bolje i lepše živi. Tu je čuveni Goran Mitić, Mita, astrofizičar, Naš put, put oboženja, porodica, Ram, Jelena, zaboravio sam sad u ovom času prezime, Jelena koja se bavi permakulturom, pričat ćemo i uređivanju prostora. Tu je čuveni Petar Šumski sa poezijom šume, ljubavi, duhovnosti, života. Možda sam nekoga propustio, a da jesam. Evo sad vidim Mirjana Prljević, znači čuveni ekonomista i stvaralac 3x3, veštine uspeha. Ajmo da budemo dobri, raspoložni, veseli, ajmo da budemo ljudi, ajmo da učimo i da budemo bolji i da od tog jednog našeg druženja i sabora pođemo kući kao jedno seme dobrote i da stvaramo novu civilizaciju. Bioprotektori su naučno dokazano najbolji antistres harmonizatori i najbolja zaštita od svih vrsta zračenja. Više informacija na sajtu www.pokretisvetlo.com. Ja ću ovako da dam par nekih samo informacija. Znači, okupljamo se 29. oktobra na Ušću u Parku prijateljstva kod spomenika Večna vatra. Tu postoji jedno uzvišenje, jedan amfiteatar gde možemo da se smestimo, sednemo, gde će predavači da vide publiku i da razgovaramo. Ponesite obavezno nešto, mislim toplu odeću, nešto na čemu ćete da sedite. Ali pošto je ovo sabor, pošto ovo treba da bude ne samo priča, ovo treba da bude i ljubav, i razmena, i potvrda te ljubavi i dobrih dela. Zato ponesite neki dar za bližnje. Možete da spremite neku pitu, kolače, možda ponesete sok, voće, vino, rakiju, šta god, knjigu. Ponesite šta god želite, ali tako ponesite da možda delite sa bližnjima. Najnormalnije, ko može da se organizuje, može da ponese i svoj neki stočić na rasklapanje ili već kako god. Znači, dajte sebi inicijativu. Inicijativa u ličnom stvaralačkom radu je to. Tako da, dobrodošli ste svi. Čuvat ćemo red, čuvat ćemo čistotu prostora. Najnormalnije je možda povedete vaše kućne ljubimice. Ali, za ovu priliku, i gde Ivan Hrast radi, kućni ljubimci, odnosno psi, moraju da budu na povodcu i sklonjeni iz mase, ako kojim slučajem ugrožavaju javni red i mir. Zato što sad ljudi pričaju. Kako radili, tako nam i Bog pomogao, svako vam dobro i svi dobri ljudi su dobrodošli. Eto, nedelja je naš dan.